mogu da kažem da smo dobro počeli utakmicu. I kontrolisali smo igru do tog pogotka. Primili smo pogodak iz prekida i opet nam je falilo ono što nam u poslednjim utakmicama, da kažem poslednje dve, računajući i ovo danas, falilo nam je više hrabrosti u toj završnici, više samopouzdanja u situacijama jedan na jedan i kad treba da to završimo sa šutom na go. Međutim, opet smo drugo poluvreme nastavili, dobro smo ušli u drugo poluvreme, postigli smo taj pogodak, posle smo možda malo rizikovali, bacili smo još jednog napadača, međutim onda je bila otvorena igra, ostavljali smo i prostora i protivnik je tu ubacio takođe i igrača u napad i mogu na kraju da kažem da je bila onako dinamična utakmica. Mi smo došli da pokušamo da uzemo sva tri na kraju posle ovog razvoja i protiv kvalitetne ekipe Napretka smo naravno zadovoljni i sa bodom i okrećemo se dalje sledeće utakmice koja nas očekuje kod kuće. Pa, da vam kažem, mi smo imali utakmicu sa Radničkim koja je očekivana ovakva da bude. Poveli smo 1-0, na periode smo imali dobre mi i oni, ali utakmica nije bila nešto ekstremno kvalitetna, ali je bila borbena dosta i dosta je donela nekog tempa. S druge strane, mi mislim da smo mnogo promašili. Na ovakvim utakmicama, ovo posebno drugo poluvreme, Kunić glavom i ovo, ako to, ovo je, ne sve da se promaši. To, znači, definitivno, kad se to promaši, ne zaslužiš da pobediš. Imali smo više zrelih šansi, 100%, i nismo uspeli da damo gol i zato nismo pobedili. Radnički je dao jedan gol neobičan. Znači, to retko se viđa da neko odatle šutne i da lopta uđe tako kako je ušla, ali da vam kažem, i to je fudbal. Ema, u fudbalu se dešavaju stvari koje nisu za predviđanje. Jednostavno, sela mu je na nogu onako kako treba i otišla da niko ne može ni golmanu niko reći da kaže šta da mu kažeš. Tako da, eto, to je to. Podala bodova, idemo dalje. Bitno je upisivati bodove.